vidim neke. Šta rade oni tamo? Ali ove ribe? Čamci? A? Vjerovatno da ove ribe. Ne bude pataka, na stotne pataka. Bude samo što S nekim veslom mlate, šta je? Sad su na jajima. Većinom pa sam patice. Vesla, to su klupske lađe, ali ovdje svaka kuća skoro koja uzma ima svoju lađu. A? Lučanac. Sebe malo, čekaj malo. Evo, krenemo da vidimo. Da ne upanem u oči sam. Ovaj grad. Kad zove i kaže kao, znaš kao nama ne odgovara da budemo razdvojeni. I sad će išli. Kaj, ne plaći se. Idemo dalje.